Evo, ja sam i fotografisala, on je toliko graktao da to nije bilo normalno. Evo i on. On, ta isti, u dva rata. Ali ne može se spava, probudi nas njegovog grakta. A da li sam ga ja sad uhvatila, ne vidim. Evo ga, na kraju je izašao, sad će on doći kod nje. Aha, evo i ona ide kod njega. Jao, love story.